Animirani film o Niro niškog reditelja Miloša Tasića proglašen je za najbolji virtuelni film na festivalu u Italiji. Više o tome reći će nam sam Miloš koji je moj naredni gost. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našao. Evo Miloše, pre svega čestitke, pretpostavljam da ste izuzetno ponosni na sebi, na svoj rad. Hvala. Da, i iskreno iznenađen sam, ali prijatno iznenađenje u svakom slučaju. U pitanju je film koji je namenjen uređajima za virtualnu realnost i koji, za razliku od klasičnih filmova koji su namenjeni ekranima, stavlja gledalca potpuno u okruženje filma. I stvarno osjećaj ne može baš da se uporedi. Ja iznenađen sam čak i reakcijama ljudi koji su pogledali film, gde ljudi bukvalno viču dok gledaju, jer je celo okruženje i zvuk isto je takav da prati kretanje objekata u 3D prostoru. Jednostavno, posle nekih minut, dva, mozak zaboravi da je u digitalnom uređaju i bukvalno je osjećaj kao da se čovjek nalazi u samom narativu filmu. Šta za vas predstavlja ova nagrada? Da li ste očekivali zapravo da ćete osvojiti to prvo mesto, ali tako, na tom festivalu koji tek treba da bude organizovan, ali tako? Da, da. I to je prva submisija na kojoj je poslat film. Međuvremeno je poslat na još nekih 50-ak svetskih festivala, zato što mi u našoj zemlji nemamo kategoriju za VR filmove. Tako da sad se trenutno čeka odgovor i jako je bitno da pomenem da dok sam bio na putu ovde, stiglo mi je obaveštenje da je film primljen u takmičarskoj selekciji internacionalnog festivala filmova u Tokiju, koji će da bude održan od 4. do 8. februara. Tako da je to iskreno jeste iznenađenje. Sad, jako je mlada tehnologija u pitanju i teško je i da se isprati kakvi sve filmovi trenutno izlaze u svetu koji su rađeni u toj tehnologiji, tako da neke sam gledao. Ovo, i u odnosu na te filme koje sam vidio, ja sam stvarno ponosan da je u odnosu na tako neke filmove, moj film dobio nagradu. Pa jel možemo da kažemo da je to prvi srpski virtuelni film? Da, da. Jel tako? Da, da, tek kad je film bio negde maltene pri kraju, kada sam radio press kit, pokušavao sam da nađem da li je u našoj zemlji izrađen neki sličan film da bi mogao da vidim gde je sve distribuiran, kako je promovisan i to jednostavno nema informacije. Zvao sam i neke kulturne ustanove koje bi trebalo da imaju arhivu ili podatke, jednostavno informacije ne postoje. Zvanično je prvi film u virtualnoj realnosti izrađen u Srbiji, a jako sam ponosan na činjenicu da je zapravo iz Niša, zato što svakim svojim radom i novim festivalima ja stvarno se osjećam kao da predstavljam našu zemlju, ali pre svega se osjećam kao da predstavljam naš grad. I jako sam ponosan kad me u bilo kojoj publikaciji ovo slove sa Nišlija ili nešto, jer stvarno mislim da u sebi nosim deo ovog grada. Dobro, film o Niro, ili tako, ideja, kako je sve to počelo, od čega ste počeli, kako je to zapravo izgledalo? Kada ste rekli napravit ću film o virtualnoj stvarnosti? Da, to je nekako bio proces. Sem neke odluke, u suštini, kad sam prvi put se susreo sa tehnologijom virtualne realnosti, kako dolazim iz sveta filma i animacije, ja sam bio fasciniran. To je nekako stvarno po meni sledeći korak što će u budućnosti da zameni ekran, jer jednostavno stavlja čoveka u digitalno prisustvo. I onda dok sam to učio, počeo sam da pravim neke scene čisto radi testa i nekako je sama ideja počela da se gradi kroz to. Jednostavno, zato što zadnjih par godina bukvalno ne možemo da pristupimo internetu da nije neka vest o veštačkoj inteligenciji ostalo. I onda je nekako sam narativ izašao da li straha šta će veštačka inteligencija da predstavlja. A sa druge strane, samo mi je prošlo kroz glavu, ako bi takav program postao svestan, šta bi on mislio o ljudima. I nekako je iz tog mislenog procesa u toku od par dana nastao ceo scenario i onda se to vremenom razvijalo u ceo film. Film predstavlja iz prvog lica interakciju programa veštačke inteligencije sa prosečnim korisnikom, gde donekle imamo uvid u to kako on posmatra ljude i kako se postavlja prema nama. Naravno, to je jako bilo pogodno tlo za crni humor, tako da je film ispao crna komedija na kraju. I pokušavao sam i na neki način da ono napravim kao ogledalo prema našoj vrsti, kao da na neki način naglasim neke naše mane u nadi da možda možemo da se postaknemo, bar da razmišljamo o tome kako možemo da budemo bolji. Eto, i film je zapravo prepoznat kod određenih ljudi, ili tako? Da. O Niro, od čega baš taj naziv?
Oneiro je reč iz starogrčkog za sanovit. I to je u korenu reči kada se nešto vezuje za san. Naprimjer, ljudi koji, ajde da kažem, što su dramaturgi koristi, ljudi koji putuju kroz snove, naprimjer su oneironauti i to, ali je glavni narativ filma vezan za odgovor na pitanje korisnika da li ti sanjaš. I onda sam zato, nisam hteo da bude očigledno na prvu da se film zove Digitalni san i nešto, a i onda ako bi ga tako nazvao, bilo kako bi izgooglao taj film, imalo bi 400 rezultata. Da, ovako svakako originalno. Da, i nekako je, ovo, ja bar mislim da je reč koja se lako pamti. I onda sam odatle izveo da ime filma bude vezano za san. Film je zapravo kratkometražni, animirani film, ali pretpostavljam da nije namenjen deci. Ili grešim sad? Da, film definitivno, iako je animiran, nije namenjen deci, prvenstveno iz razloga zato što uređaje za virtualnu realnost nisu namenjeni deci, to je zabranjeni su za mlađe od 13 godina. Aha. Iz razloga zato što stvarno mogu da izazovu dezorientaciju, jer je posle nekog vremena stvarno počne telo da reaguje kao da je prisutno u digitalnom prostoru. Onda se dešava ljudima da padnu, da se zalete u zidove, da obore stvari oko sebe, da slučajno udare nekog. Iz tog razloga nisu preporučeni deci i onda sam hteo automatski da se ogradim od toga da deca ne gledaju film i onda je jednostavno pisan je jezikom. U suštini samo ima dosta psovki, mada i tema je takva da malo zalazi u filozofiju ljudske vrste, tako da verujem da ne bi bilo interesantno deci, ali sam hteo u startu da se na taj način ogradim da deca neće gledati taj film. A i sa druge strane nekako je u duhu narativa zato što predstavljeno je da je taj program veštačke inteligencije, da on uči zapravo od ljudi, kako dosta komunikacije na internetu, nažalost, sadrži dosta psovke, verovatno, ako bi on učio od ljudi, verovatno bi sam govorio na taj način. Pretpostavljam da vas se zanima očigledno veštačka inteligencija. Šta mislite generalno o tom programu? Koliko je to on opasan, a koliko nije opasan sad? Kako vi gledate na to? Ja gledam na to iz nekog komičnog ugla, zato što kao i većinu ljudi, bukvalno smatram da smo sad na raskrsnici, ja ne znam šta da mislim. Znam da nisam dovoljno relevantan da pravim bilo kakve predikcije i onda verovatno mi iz tog razloga lakše da posmatram ceo razvoj veštačke inteligencije kroz neku komičnu stranu. Tako da iskreno i ne mogu da razlikujem šta ja mislim kao osoba, a sa druge strane šta ja mislim kao autor koji pokušavam da od tog nekog mog razmišljenja napravim neku priču. A samo da se vežem, jako je film kratkometražni, jednostavno virtualna realnost za sada ne dozvoljava duge formate. Zato što većina uređaja ne mogu da podrže toliku veličinu fajla, niti baterija može da im izdrži toliko dugo za neke duže formate, tako da je uglavnom prosek za filmove u virtualnoj realnosti do nekih 15 minuta. Kroz moje istraživanje i neke testove koje sam radio, format od 7,5 minuta se za sada pokazao najpogodnijim za ovakvu vrstu sadržaja. Koliko tačno Oneiro traje? 7,5 minuta. Oneiro nije prvi film koji ste vi snimili, tako? Vi ste radili na još nekim sličnim projektima, možemo pomenemo neke. Da. Oneiro mi je, jako je prvi mi je film u virtualnoj realnosti. Ranije sam radio imam tri filma svoja i radio sam na mnogim filmovima, kako sam bio deo nekih timova za postprodukciju, to je za vizualne efekte i za animaciju. Radio sam nekim većim filmovima, moji autorski filmovi, do sad ih ima 4, računajući Oneiro. Pre ovog filma sam uradio dokumentarno animirani film o našem sugrađaninu Marku Marjanoviću, koji je poznati pod pseudonimom Mark Rainey, koji je muzičar, koji je rođen sa samo jednim prstom na levoj šaci, ali nasuprot tome on svira ja ne znam koliko instrumenata. Ono, stvarno je virtuoz i sam producira svoje albume i to. A kako mi je prijatelj iz detinjstva, smatrao sam da je njegova priča inspirativna, jer inspirisala i mene i hteo sam jednostavno da je podelim sa što više ljudi. I taj film je isto bio namenjen čisto nekom užem krugu prijatelja, čisto za tako nešto kad se sedi uveče pa da možemo da pogledamo. I onda sam na nagovor nekih profesora sa Fakulteta dramskih umetnosti rešio da ga pošaljem u neke festivale. I iznenađujuće, evo već 5 godina traje festivalska distribucija tog filma. Imao je zadnju projekciju pre par meseci u jednom festivalu u Hrvatskoj, u Rijeci.
I nadam se da će još uvek da traje. Da. Planovi za budućnost, da li sada radite nekom novom projektu, šta je u planu? Neki novi film? Da, sada trenutno radim na novom filmu u virtualnoj realnosti. Komedija je i u pitanju bavi se ekološkom temom. I još uvek zalazi kao i ovaj film u veštačku inteligenciju iz razloga zato što, ajde, nadam se da je u redu da kažem svoje planove, da ih ne uročim, što naš narod kaže. Ideja je nekada da napravim tri filma koji se bave veštačkom inteligencijom i onda da pređem neke druge teme. Mislim da će ta tema apsolutno da me zasiti. Sad je trenutno napisani scenario i sad je trenutno ona, kao svi koji se bave ovim poslom, znaju da je to najbolnija faza sakupljanja budžeta. Tako da nadam se da će taj film da vidi svetlost dana za nekih godinu do dve. Ali jako aktivno radim na tome sad, pa ćemo da vidimo šta će da bude od toga. Miloše, hvala mnogo na ovom gostovanju i puno uspeha u daljem radu. Hvala vama, puno.